izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. Evo ovako, trenutna situacija u Boru je alarmantna kao i u celoj Srbiji. Građani, to je stanovnici Bora, su zabrinuti za život male Danke. Prošlo je baš dosta sati od kako je prijavljen njen nestanak. Ono što sigurno znam, pričat ću vam iz prve ruke, zato što sam bio lično prisutan do pre nekih 45 minuta sat vremena na terenu. Policija i žandarmerija je angažovana, pretražuje se okolina kuće, znači veliki broj kvadratnih kilometara je prošpartan, da kažem, uzduž i popreko. Stvarno, policija i žandarmerija daju sve od sebe kako bi pronašli malu Danku. Neumorno ljudi tragaju, uključeni su i psi tragači, dronovi, helikopteri. Ja mislim da je svaki pedelj šume pregledan, svaka rupa, teren je stvarno nepristupačan. Da kažem, ima dosta rupa, ima dosta kanala, ima potoka, podzemnih voda. Ona je stvarno mala devojčica od nepunih 2 godine, znači za nju su to još, da kažem, teži uslovi nego za nas odrasle, tako da gde god se dete nalazi, ja mislim samo da uz Božju pomoć molim Boga da sve bude kako treba i da je, da kažem, spasioci pronađu. Inače, roditelje devojčice sam juče na kratko video ispred kuće kada su bili, roditelji su u šoku, uplakani kao i cijela rodbina. Stvarno jedna situacija, ne znam koja rečima ne može da se opiše. Ljudi su u šoku i jednostavno svaki komentar je suvišan. Ono što mogu da kažem stvarno je vezano za teren, da je jako nepristupačan, da se veliki broj građanstva sinoć bio uključen, znači sigurno je preko 1000 ljudi, možda čak i do 2000 ljudi jednog trenutka došlo u Banjskom polju kako bi pomogli, međutim na apel policije mi smo se udaljali kako ne bi ometali istragu, jer jednostavno ljudi znaju šta rade, znaju svoj posao i još jednom velike pohvale za našu žandarmeriju, za policiju, za pripadnike PU uprave Bor, znači vatrogasna služba, jedinica za spasavanje, znači ljudi daju maksimalne napore kao i žandarmerija koja je došla iz okolnih gradova, priključili su se policajci iz drugih gradova, tako da istraga je baš obilna, da kažem, u velikom broju pripadnika šparta, da kažem, uzduž i popreko u reonu oko kuće i jednostavno za sada nema nekih, da kažem, informacija da su je pronašli, niti da je pronađen neki trag, ali ja se nadam da će uspeti uz velike napore da se taj veliki napor isplati na kraju.